Cvrčak i mrav. Živeo jednog toplog leta veseo cvrčak koji je bez prestanka pevao s grane nekog drveta, dok je ispod njega dugi red mrava uz veliki napor prenosio zrna žita. Idemo, leva, desna, leva, idemo, tako je, kure, poručiće, zaglavili smo se, idemo svi, gde, brzo, idemo svi zajedno, idemo svi, tako je, idemo svi zajedno, uspeli smo, odlično, brzo, ili javi da je sve u redu, uspeli smo. U predahu između dve pesme Cvrčak se obraćao mravima. Pozdrav ekipa! A zašto se ovdje tako puno radi? Hajde dođite kod mene u hlad, a posle ćemo da zapevamo. Imam jednu novu. Život je lep kad sija sunce svaki dan. Život je lep kad si uvek bezbrižan. Ali su neumorni mravi nastavljali posao. Moramo da radimo derbi, ali ne možemo. Kad dođe zima i kada sneg prekri sve, mi ćemo preživjeti samo ako budemo imali dovoljno hrane. Oste neki, samo radite. Leto će dugo da traje, ima vremena. Hajde da pevamo, imam jednu novu. Celo leto Cvrčak je neprestano pevao, a mravi su radili, ali su dani brzo prolazili, a za njima i nedelje i meseci. Stigla je jesen. Lišće je počelo da opada, a Cvrčak se spustio s već golog drveta. I trava je požutela i proredila se i jednoga jutra Cvrčak se probudi sav promrzao u polju koje je prekrio prvi mraz. Ajde, ali je zima. Iznenadni mraz je okovao preostalo lišće. Stigla je zima. Cvrčak je počeo da luta, hraneći se ponekom usahnulom stabljikom koja je još provirivala iz tvrdog i zaleđenog tla. Pao je sneg i Cvrčak nije našao ništa za jelo. Drhteći od hladnoće, onako izgladneo, s tugom je pomišljao na letnju žegu i pesmu. Ali je zima. Jedne večeri ugleda u daljini svetlo i krenu ka njemu propadajući u sneg. Otvorite, molim vas. Nema više snage. Smrznuo sam se, a i gladan sam. Molim vas, dajte mi nešto da jedem. Prozor se otvorio i na njemu se pojavi mrav. Ko je to? Ko to kuca? Ja sam Cvrčak. Pozdrav, kako si? Hladno mi je i gladan sam i nemam gde da spavam. Cvrčak! Sećam. Odgovori mrav. Pa sam mislio... Može malo kod vas da budem jednom da spavam? A šta si ti radio preko leta dok smo se mi mučili da spremimo hranu za zimu? Pa pevao sam i pesmom zasipao nebo i zemlju. Pevao si? Lepo. Pa onda sad zaigraj. Zdravo! Malo kasnije mravi su se ipak sažalili na promrzlog Cvrčka, a on je naučio da je uz pesmu i igru važno i vredno raditi i obezbediti zimi hranu i topli dom.